Jupajdija, jupajda, jupajdija od sasa. Jupajdija, jupajda, jupajdijada. Kuće ne vidim. Bravo. Anastazija, ne gledaš? Ček. Piću, nemoj ti da gledaš što oni iza rade. Bravo! Pusti mi cipelu. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ostanite, ajde, 1, 2, 3. Jako sviđa. Vamo. 1, 2, 3. Vuče, ne vidite se lice. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Burung, kakaktua. Što znači papagaj, to sam ja. Bravo. Samo dolazi onako pomalo. Svaka ti čast, ja sam Gdje si ga? Pa, mislim da nećemo baš onako svi, ali tako. Odlično. Široko osmeh Sara sada. 1, 2, 3. Široko osmeh. Zube da ti vidim. 1, 2, 3. Kad te mama pita, hoćeš čokoladu ili hoćeš sladoled, a moraš samo jedno. Kako ti onda razmišljaš? Teška odluka, šta bi bilo? Glavu stavu. Čekaj. Odlično. Gledaj gore. Gledaj gore. 1, 2, gledaj u mene. Ja, koliko moram da štrem.